poštovani ministri, predstavnici Vlade Republike Srbije, predstavnici pokrajinske vlade, dragi saradnici fondacije, dame i gospodo. Dobrodošli na panel Budućnost nauke. Dobrodošli u budućnost koja je naša svakodnevica, samo je pitanje koliko smo mi svesni toga. Naša vizija i naša obaveza prema Srbiji, to znači napredak Srbije, ne samo tehnički, već opšte društveni. Nema napretka bez razvoja nauke i visokog školstva. Zato je fondacija odmah sa svojim nastankom na inicijativu predsednika Vučića pokrenula naučni časopis Napredak, koji se upravo bavi teorijski i praktično različitim aspektima politike. Napredak nastoji da tretira ona pitanja koja su ključna sa aspekta razvoja srpskog društva, a veštačka inteligencija je bez ikakve sumnje jedna od njih. Zato je drugi broj napretka u ovoj godini i posvećen različitim aspektima veštačke inteligencije. Od izrade nove strategije Srbije u ovoj oblasti do primene veštačke inteligencije u najrazličitijim oblastima nauke, od medicine do obrazovanja i posledicama koje ta primena donosi. Snaga promena koje generiše veštačka inteligencija je tolika da slobodno možemo reći da je budućnost nauke već počela. Naša vizija se ne ograničava samo na tome da naučno istražujemo određena pitanja napretka Srbije, već da taj napredak podstičemo, tako što ćemo raditi sa studentima, podsticati najbolje i najdarovitije, dodeljivati im stipendije i nagrađivati ih za uspehe koje su postigli. Mi gradimo Srbiju koja je deo svetskih stremljenja ka globalnom napretku, što pokazuje i na svim poljima, uključujući i predsedavanje Srbije globalnim partnerstvom za veštačku inteligenciju. Ako su naši preci mogli da pričaju potomcima koliko je, na primer, parna mašina promenila svet ili elektrifikacija, verovatno ćemo i mi jednog dana moći da pričamo o tome koliko je veštačka inteligencija promenila svet koji do sada poznajemo. Već sada, stručnjaci su saglasni, moramo u korak sa svetom. Kako da uhvatimo taj korak ili da prednjačimo u određenim oblastima, zašto da ne? I kako da se pripremamo za izazove koje donosi primjena veštačke inteligencije, o tome danas razgovaramo sa gospodinom Goranom Vesićem, ministrom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture u Vladi Republike Srbije. Dobar dan, gospodine Vesiću. Profesorom doktorom Danimirom Mandićem, dekanom Fakulteta za obrazovanje, učitelja i vaspitača Univerziteta u Beogradu. Dobrodošli, gospodine Mandiću. Profesorom doktorom Borisom Dumnićem, vršiocem dužnosti dekana Fakulteta tehničkih nauka Univerziteta u Novom Sadu. Dobro vam došli, mi. Hvala. Hvala vam svima što ste danas ovde. Ovaj projekat i održavanje panela ne bi bilo moguće bez saradnje i podrške upravo ovog velelepnog naučnog parka u kome se nalazimo. Pozivam direktora Naučno-tehnološkog parka u Novom Sadu, profesora doktora Srđana Kolakovića, da nam se obrati. Izvolite, profesore. Poštovani ministri, predstavnici Republičke vlade, poštovani predstavnici pokrajinske vlade, dragi dekani, moje kolege profesori, studenti koje vidim ovde, dame i gospodo. Izuzetno je čast što mogu u ime Naučno-tehnološkog parka Novi Sad da vas pozdravim u ovom velelepnom zdanju koje je pre 3 godine otvoreno. Ja bih samo želeo da istaknem sledeće. U ovom ovde objektu, odnosno zgradi, nalazi se Nacionalni institut za veštačku inteligenciju. Ali šta je misija ovog Naučno-tehnološkog parka? Spajanje 3 tačke: visokog obrazovanja, nauke i privrede. To smo postigli tako što u jednom delu od ovog objekta školujemo IT inženjere, otprilike 1000-1100 inženjera godišnje izađe iz ovog prostora, koji su resurs za onaj sledeći korak. A taj sledeći korak su start-upovi i kompanije. Razrađena je metodologija gde imamo 3 faze razvoja ideje. Prva faza je coworking prostor, gde mladi inženjer koji je završio ovaj fakultet ili ovaj univerzitet dođe i kaže: ja bih želeo neku svoju ideju da ovde razrađujem i da svojim drugovima sedim ovde i radim. Posle izvesnog vremena njih 2-3 se udruže i stvore start-up kompaniju, odnosno start-up preduzeće.
odmah da istaknem, startup preduzeće u ovom objektu faktički 3 godine ima besplatno mogućnost da razvija svoju ideju. Posle 3 godina koje razvija svoju ideju, prelazi u kompanijski deo ili izlazi iz ovog objekta. Sa ponosom mogu istaći da, na primer, daću jedan primer, imamo jednu startup kompaniju kada su 3 mlada inženjera pre 1,5 dana, 2 došli i rekli imamo ideju. Danas ta kompanija u ovom prostoru zapošljava 40 mladih inženjera koji su stvorili proizvod, a to je platforma koja se koristi na 1500 naftnih bušotina u svetu. Znači, u ovom ovde objektu. Na to smo i ponosni i takvih primjera imamo dosta i žele nam je da nastavimo dalje. I zbog toga, samo kroz zajedničke napore možemo da postignemo ono što je i želja svih nas u ovoj našoj Srbiji, je li tako? I zbog toga se i zahvaljujem Fondaciji za srpski narod i državu na organizaciju ovog panela u ovom ovde prostoru i hvala vam što ste danas ovde i želim vam uspešan rad. Zahvaljujem se profesoru Polatoviću. Gospodine Vesiću, veštačka inteligencija i nove tehnologije donose mnoge benefite. Pametne gradove, autonomna vozila, zatim automatizaciju dispečerskih centara, pametne autoputeve. Mnogo novih stvari koje sam pomenuo su u nadležnosti vašeg ministarstva. Možemo da čujemo ukratko na kojim projektima to država radi kada je reč o savremenjavanju domaće infrastrukture. Hvala. Hvala što ste prvo se zahvaljujem gospođi Tanji Vukić i organizaciji, znači Fondaciji za srpski narod i državu na organizaciji ovakvog događaja. Mislim da je veoma važno da razgovaramo o tome šta su sve novine i šta će se dogoditi u našoj zemlji, jer upravo na ovaj način možemo da dostignemo onu našu decenijsku zaostalost koju imamo u privredi. I mi smo zemlja koja u ovom trenutku gradi najviše kilometara brzih pruga u Evropi. Nismo ni najbogatija zemlja, a nemamo ni najdužu tradiciju kada je u pitanju izgradnje brzih pruga. To znači da možemo, kad je u pitanju tehnologije, kad je u pitanju nešto novo, da budemo konkurentni sa drugim zemljama. Ja sam inače prošle nedelje vratio iz Narodne Republike Kine, bio sam u njihovoj najbogatijoj i tehnološki najnaprednijoj provinciji, gde se nalaze Guangzhou, gde smo počeli da letimo za Guangzhou, ali i Shenzhen. I moji prijatelji iz China Railway International Company, koji inače grade našu brzu prugu između Novog Sada i Subotice, koja će biti puštena 24. novembra, pokazali su mu jedan eksperiment koji rade, a to je izgradnja cevi, znači vakumske cevi, kroz koje će ići vozovi brzinom od 500, sada 510 km, a do 1000 km/h. To je inače nedavno Musk predložio i govorio je o tome, i to samo govori o tome u kom pravcu ide svet i kako svet napreduje. Mi smo se potrudili da već prošle godine izmenama i dopunama Zakona o planiranju i izgradnji napravimo pretpostavke za sve to što se dešava i prva stvar koju smo uradili, i to je usvojila Narodna skupština u julu, tada to mnogi nisu razumeli zašto smo to tada radili, je uvela mogućnost da naši autoputevi postanu pametni autoputevi. Kad pričamo o pametnom autoputu, to onako zvuči lepo i niko ne razume šta se sve tu dešava. Pametan autoput znači da omogućava da vi kao vozač, ali ne samo vi kao vozač, nego i vaše vozilo, samostalno komunicira sa drugim, da se to zove vehicle to everything, znači samostalno komunicira sa svim objektima na samom putu, prima informacije i u skladu sa tim usklađuje svoje ponašanje. Do 2030. godine, prema odluci Evropske komisije, više nijedno vozilo na teritoriji Evropske unije neće moći da bude proizvedeno ako nema tu mogućnost samostalnog komuniciranja sa objektima koji se nalaze na putu. To znači da više vozači neće odlučivati o tome kakva će biti brzina, a to takođe znači da će se ponašanje vozača i samih automobila prilagođavati događajima na putu. Vi znate sami koliko mi je onih slučajeva da se vozi suprotnom stranom autoputa, to su saobraćajne nesreće, to su prirodne nepogode, to je sve ono što se dešava na samom autoputu i što u ovom trenutku dovodi do toga da bezbednost učesnika u saobraćaju bude na mnogo nižem nivou nego što bi trebalo. To će smanjiti broj žrtava, to će dovesti do uštede velikih ušteda i to će naravno omogućiti da vožnja bude konformije.
Pored toga, radimo na samoj infrastrukturi za elektroautomobile, koji su za nas posebno važni. Mi smo inače izmenama i dopunama zakona od prošle godine uveli obavezu svih koji grade stambene objekte da na 4 parking mesta moraju da imaju jedan elektropunjač. U objektima poslovne namene to je na 3 parking mesta. Mi ćemo do aprila, naredne godine, imati 164 elektropunjača na našim autoputevima. To će otprilike biti negde na oko 7 km jedan punjač i to je nešto po čemu će Srbija postati najnaprednija u ovom delu Evrope. Daleko smo još uvek od nekih drugih zemalja, mi imamo oko 3600 električnih automobila u samoj Srbiji, daleko smo od Norveške i od Velike Britanije, od Nemačke, od Francuske, ali pokazujemo želju da prilagodimo naše puteve električnim automobilima. Jer ne postavlja se pitanje da li ćemo koristiti u narednih 10 godina električne automobile. Postavlja se samo pitanje kada ćemo ih koristiti i kada ćemo morati svi da ih koristimo. I to je nešto i zato je sve one zemlje koje ne razumeju to i koje ne prilagode svoju putnu infrastrukturu vremenu koje dolazi, te zemlje neće moći u buduće, da će naprosto naša infrastruktura neće biti dovoljno konkurentna. Mi već gubimo na našem koridoru 10 deo kamionskog saobraćaja zato što nemamo punjače, kako se to kolokvijalno zove, za vodonik. Jer sve više kamiona koristi vodonik. I ne samo kamione, to ćemo sada ispraviti, sada ćemo na ulazu u zemlju, na svakom autoputu imati punjače za vodonik i ne samo kamioni. Postoje već čamci i brodovi na vodonik, kao što se testiraju i avioni, i to radi i Boeing i Airbus, avioni za vodonik, kao što se testiraju i električni avioni koji će, očekuje se, u narednih možda 5 do 10 godina ući u komercijalnu upotrebu. To je nešto što zaista većina nas ne može da razume i to ja potpuno shvatam jer da svima nama u ovoj sali neko pre godinu dana rekao da će se ovo događati, vjerojatno ne bismo verovali. Ja sam inače, kada sam postao ministar, otišao na jedan fakultet u Beogradu, nisam tad zborio, trebao sam da dođem i kod njega, otišao i rekao sam, ajde molite da mi objasnite kako izgleda 3D štampa i šta je to 3D štampa. Ja nisam mogao da shvatim da je moguće štampačem napraviti zgradu, a što je naravno moguće. Da ne pričamo o nekim drugim materijalima koje se sada koriste u samoj izgradnji. Drugo, ono što takođe mi trenutno radimo u Makišu veliki dispečerski centar s kojim ćemo upravljati sa svim prugama u Srbiji. Ja sam inače u Pekingu bio upravo ta kompanija koja radi u našu brzu prugu, ona upravlja u Kini, verovali ne, sa 167.000 kilometara pruga, od čega je preko 40, sad ne znam da li tačno 42 ili 46, da ne držite za reč, ali znači preko 40.000 kilometara brzih pruga, od koji su mnoge od tih brzih pruga preko 5.000 kilometara, preko 350 kilometara na sat. Pametno upravljanje sistemima kao što su pruge, kao što je železnica, omogućava takođe da smanjimo troškove, smanjuje ili minimalizira potpuno mogućnost nesreća, kakve se dešavaju na običnim prugama i omogućavaju naravno da, iskoračimo kao zemlja i budemo tehnološki vezani. Recimo, mi se ponosimo sa naših, sad će biti 184 km brzih pruga, kad budemo pustili, kao što je predsednik Vučić najavio 24. novembra ovu prugu od Novog Sada do Subotice, ali prošle nedelje je bio predsednik Erdogan, tada sam se vidio sa turskim ministrom transporta, oni imaju u Turskoj skoro 2500 km brzih pruga. I povezani su ne samo sa Basrom, nego sada grade preko Azerbejdžana brzu prugu i do Kine. Što znači kada se mi povežemo našom prugom preko Niša i Sofije do Istanbula, imat ćemo brzu prugu, to je iz Novog Sada do Kine. Što sada nama, da nam je to neko rekao pre godinu dana, izgledalo bi potpuno, kako da kažem, neverovatno i to je nešto što naprosto jednostavno potpuno menja način života svih nas. Znači, to je nešto što nas očekuje, mi se trudimo da kao zemlja se pripremimo za vreme koje dolazi, mi moramo naše puteve pre svega, zatim naravno i naše pruge, da prilagodimo potrebama, pre svega mislim na električne automobile,
I ako to budemo radili, ako budemo nastavili da radimo ovako, mi ćemo zaista biti zemlja, pošto mi tranzitna zemlja, mi živimo od tranzita kad je u pitanju saobraćaj, mi ćemo zaista biti zemlja koja će moći da se prilagodi vremenu koje dolazi. Recimo, najveći aerodromi koriste veštačku inteligenciju, tu smo išli i istambulski, i moskovski, i frankfurtski, i parijski aerodrom, londonski, koriste veštačku inteligenciju za planiranje procesa. To ćemo imati vrlo brzo na aerodromu Nikola Tesla, zato što je isti koncesionar parijskog i beogradskog aerodroma i vidjet ćete i sami koliko ćemo izbeći gužve i sve ono što se dešavalo proteklih godina na aerodromu. Sad neko će naravno reći da nisu prošle godine mogli kofere da odnesu, sad će da upravlja veštačka inteligencija, što je tačno, ali to ne znači naravno da ne treba da primenjamo sve ono što se dešava naravno na drugim aerodrome. Ono što želim da vam kažem i što mislim da je za nas važno, za nas je, za našu zemlju, za razvoj naše zemlje, suštinski je važno da koristimo saobraćaj, jer mi smo zemlja koja se nalazi na takvoj poziciji i to je nama, ima tu među vama istoričara, prepoznanih i onih koji se bave istorijom, ta pozicija nam je u prošlosti donosila mnogo nesreća i mnogo ratova i vreme je da počnemo da nosi prednost i vreme je da počnemo da živimo od toga, a u ovo vreme koje dolazi mi zaista možemo da živimo upravo od pozicije da naša budućnost budu intermodalni terminali, razvoj saobraćaja, dobri putevi, brze pruge i da naprosto mi kao zemlja konačno počnemo da koristimo svoju poziciju. Sad, kao malo pre sam vam govorio o tome šta se dešava u građevinarstvu, i tu će verovatno profesor Dumi mnogo bolje da vam govori od mene, ali recimo mi kad pričamo o nekim novim metodama koje se dešavaju u građevinarstvu, mi uglavnom razmišljamo o modularnoj gradnji i razmišljamo o prefabrikaciji. I to izgleda kao nešto novo u odnosu na ono što smo naučili, jer mi svi zamišljamo građevinarstvo, cigla, malter, majstor koji to stavlja i to je slika koju mi imamo čitavog života. Ja sad recimo imao priliku da gledam kada se radi most na Sremska Rača Kuzmin, to je radila jedna dobra turska kompanija, oni su recimo kompletan most prefabrikovali u Turskoj. I svi tavi delovi su donošeni u Srbiju i to je samo sklapano kao Lego kocke. I nikad nisam video da neko brže gradi most nego što su oni to radili. I to jeste, kako da kažem, budućnost gradnje, kao što je naravno i modularna gradnja kad su u pitanju veliki objekat kao što je ovaj, kao što su bolnice, kao što su fakulteti, to jeste naravno, kad kažem budućnost gradnje, jer prvo smanjuje se brzina gradnje i to je otprilike za 50%, znači smanjuju se troškovi zbog automatizovanog, zato što je sve automatizovano, istovremeno možete da radite više procesa i naravno smanjuje se uticaj na životnu sredinu zato što ima manje otpada. Sada, pored toga, malo pa sam pričao o 3D štampi koja će sve više da se primenjuje i kada mene pitaju kako da im objasnim šta znači štampanje objekata, šta znači, kad kažemo štampanje objekata, mi svi zamišljamo papir i štampač koji štampa, to je suštinski korišćenje specijalizovanih materijala kao što su beton ili kao što su kompoziti za izgradnju, gde umesto da se oni tradicionalno sipaju ili kako se već kažemo lepe, oni se naprosto deponuju, znači robotizovane kuke, odnosno ruke, deponuju taj materijal sloj po sloj i tako nastaje. Verovali ne, skoro mi je pričao turski ministar da oni imaju nekoliko farmi, oni ih zovu formalno farme, koje rade 3D meso. 3D meso, od plazme i mesa i imaju desetine restorana po Evropi koji koriste samo 3D meso. I sad koliko god to nama izgledalo čudno, to je naša budućnost. Možda ne potpuno naša, ali one koje dolaze za nas potpuno će biti njihova budućnost. Naprosto samo da to znamo. Imamo recimo, kada radeći na ovom poslu, recimo došao sam do recimo, pojasnim sve šta znači samo za rastojući beton. Znači, vi svi znamo kako izgleda beton i znamo za pukotine koje se pojavljaju. Sada vi imate, ovaj beton koristi mikrokapsule koje se ponašaju bukvalno kao krečnjak. I kada dođe do stvaranja pukotina, one same zarastaju. I to je beton koji duže traje, koji je jeftiniji, koji manje košta za održavanje i to je nešto što je takođe, nešto što je novina, što je nastalo uz pomoć veštačke inteligencije u građevinarstvu. Imate recimo transparentno drvo.
Transparentno drvo znači da se modifikacijom prirodnog drveta dobije jedan kako poluprozirni proizvod i on je idealan recimo za energetsku efikasnost i mnogo je, kaže, ima mnogo bolje efekte i mnogo bolje od samog običnog drveta. Pa recimo bioplastika. I to je, kako da kažem, budućnost i to nas naprosto u budućnosti očekuje. E sad, koliko mi brzo, i zato je ovaj panel važan, i zato je važno da pričamo o tome, i zato je važno da nauka, a to se dešava, hvala Bogu, u Srbiji poslednjih godina, da nauka kroz ovakve naučno-tehnološke parkove, kroz vezanost, kroz biokampus koji se radi, kroz sve ono što radimo, što ulažemo kao država, da nauka bude vezana za državu, odnosno da se odmah koriste saznanja iz nauke za dalju proizvodnju, da se mi kao zemlja prilagodimo vremenu koje dolazi. I to je ono što predsednik Vučić često govori, i to neki put ljudi ne razumeju kada kaže moramo da se menjamo, moramo da učimo, moramo da budemo bolji, inovativniji od drugih, jer je to način da mi kao mala zemlja, koja je preskočila, nažalost, u svom razvoju, zaostali smo od industrijskih, kad kažemo, od nekih drugih zemalja, i to je činjenica, toga ne treba da bežimo. Mi ne možemo kroz razvoj industrije da dostignemo jednu Nemačku i Francusku, možemo, a to će trajati jako dugo, ali možemo upravo na ovaj način, kroz inovativnost, kroz nove tehnologije, i to je način kako mi kao zemlja možemo da povećamo naš bruto domaći proizvod i kako možemo da budemo konkurentni, jer to je budućnost razvoja. I mi kada kažem prvi put, ali ne sad, pošto ima ovde ljudi koji poznaju istoriju bolje od mene, ne prvi put, ali kao retko kada u istoriji, razumemo vreme u kome živimo i razumemo šta treba da uradimo kako bismo bili konkurentni i bolji. Ako smo bolji i konkurentni, onda smo bogati. Ako smo bogati, onda možemo više da ulažemo ne samo u životni standard, već u razvoj države i u vojsku i sve ostalo, sve to povezano, i onda možemo naravno da budemo i samostalniji. Sad možemo da pričamo koliko hoćemo, recimo ja ću vam navesti primer, skoro mi je dolazila jedna kineska kompanija koja želi u Srbiji da izgradi jedan kargo centar za AliExpress, za čitavu Evropu, i kada sam u Kini bio kod njih, oni su mi pokazivali kako izgleda, kako oni to rade. Oni imaju kargo centre i odatle dronovima podižu robu, znači ne koriste ni vozove, ni automobile, ni brodove, pričamo o gradskim kargo centrima, i to se recimo naprosto spušta na određena mesta, smo na krov tržnog centra, tu se spušta roba, to preuzimaju radnje, sve se naručuje preko telefona i tako se, na taj način se radi i tako rade. Znači, možemo da pričamo i o upotrebi dronova, koji se ne koriste samo u vojsci, možemo da pričamo i o BIM-u, i na kraju ću time završiti, izvinjavam se da ne bih oduzeo drugima reč, možemo da pričamo o BIM-u. Mi smo, recimo, prošle godine uveli zakon o planiranju izgradnji projektovanja BIM modelom, i tada su mi neki govorili zašto nemaju mnoge zemlje Evropske unije, tako da nema razloga, to nema Srbije. Pomerili smo primjenu na 2028. zato da bi sve projektni biroji kupili sve softvere koji trebaju, jer ne možemo da uvedemo nešto što ne može da se sprovede za godinu dana, ali BIM model, i tome može više da govori profesor Dumić, a profesor Peško pogotovo, pošto se on time bavi, to je njegova specijalnost, omogućava prvo da izbegavate sve konflikte koji se dešavaju prilikom projektovanja i da onda prilikom same izgradnje, recimo, nemate, pošto različite delove projekta rade različiti stručnjaci, neko radi struju, neko radi vodu, odnosno cevi, neko planira izgradnju, i onda dolazi naravno do grešaka, jer se preklapaju određeni delovi projekata, i onda naravno gubite vreme jer rešavate te konflikte kasnije u izgradnji. To BIM model rešava. Rešava da možemo apsolutno i potpuno da znamo za svaki objekat, za svaki deo tog objekta, kako da kažem srpski, za svaki šraf, kada je proizveden, u kakvom je stanju, što naravno olakšava samo održavanje tih objekata, smanjuje troškove posle rekonstrukcije, i to je nešto što smo, kada smo uveli, mi smo zaista bili 3. ili 4. zemlja u Evropi koja je uvela BIM model. I zaista sam ponosan na to, jer mislim da je bilo jako važno, i to će nam omogućiti da budemo bolji i inovativniji. Uveli smo zelene sertifikate,
I nema puno zemalja u Evropi zelene sertifikate. Ima nekoliko međunarodnih zelenih sertifikata. To znači kada gradite objekte preko 10.000 kvadrata, vi morate da dobijete sertifikat zelene gradnje. On omogućava povrat od 10% naknade za građevinsko zemljište, što znači da vam još neko dodatno kontroliše projekat, ali s druge strane to vas tera da radite sa ekološkim materijalima i naravno da na taj način dodatno štitimo životnu sredinu. Tako da, kao što možete da vidite, mi se pripremamo i mislim da smo već uradili dosta tih, kako da kažem, predradnji da budemo zemlja koja je konkurentna. Naravno, dosta zavisi od nas i s obzirom da se sve jako brzo menja, time ću završiti. Pre 2 nedelje sam bio u Shenzhenu, gde sam bio u restoranu gde je konobar robot. Znači, robot koji vam donosi hranu, s kojim komunicirate, naručujete sve preko mobilnog telefona i s kojim možete postaviti pitanje, možete da naručite. Znači, mi se pripremamo za vreme koje dolazi, promene će biti brže nego što očekujemo i o tome naš predsjednik često priča. I ukoliko budemo nastavili na ovaj način da menjamo zemlju i ukoliko se, a to se posebno odnosi na vas mlađe, jer ćete vi duže živeti u takvom svetu, mi ćemo kao zemlja i vi kao ljudi biti spremniji da budemo konkurentni. Jer ono što svet koji nastaje, koji se pojavljuje, će biti vrlo surov i taj svet neće trpeti, neće moći da opstanu oni koji nisu konkurentni. Tako da je Srbija, hvala Bogu, kako da kažem, ima dobre predradnje da se pripremi za to vreme. Naravno, od nas zavisi da li ćemo uspeti u tome ili nećemo. Čeka nas još puno promena zakona, čeka nas puno posla, ali sam sasvim siguran da smo bolje od drugih, što je inače retkost u našoj istoriji, bolje od drugih u Evropi, razumeli koje vreme dolazi. Vesiću, pozivam predstavna, pogotovo vas studente, da razmislite šta biste pitali ministra Vesića nakon što završimo ovaj prvi deo. Jedan od najvažnijih zadataka za društvo je pripremiti nove generacije za izazove koji nas očekuju. Na koji način je veštačka inteligencija već sada transformisala obrazovanje i kako prilagoditi obrazovni sistem promjenama koje donosi. Pitamo profesora doktora Danimira Mandića, dekana Fakulteta za obrazovanje učitelja i vaspitača na Univerzitetu u Beogradu, pošto znam da ste navikli da šetite katedre. Izvolite. Može mikrofon? Da. Može mikrofon. Hvala. Poštovani ministre, poštovani predstavnici drugih ministarstava, drage koleginice i kolege, čast i zadovoljstvo da u ime zajednice učiteljskih fakulteta i Fakulteta za obrazovanje učitelja i vaspitača iz Beograda pozdravim ovaj cenjeni skup i da vam kažem nešto o promjenama koje će možda dati neko drugo svetlo, ali opet u istom smislu kao i ovo što je ministar govorio. Dakle, po našem mišljenju sve kreće i sve se završava sa obrazovanjem. Obrazovanje onako kako imamo danas je u velikoj meri prevaziđeno. Mi danas imamo velike probleme vezane za pažnju učenika, njihove neuralne veze se menjaju i menja se način rezonovanja koji je drugačiji u odnosu na onaj period koji je bio pre 30 ili 40 godina. Negde, ako govorimo o nedostacima koje tradicionalna nastava ima, mi bi mogli da se osvrnemo na kompetencije UNESCO-a, 8 baznih kompetencija u kojima su na 4 jednostavne i prepoznatljive, to su jezičke, na maternjem i na stranom jeziku, naučne kompetencije, digitalne kompetencije, ali one koje dobijaju posebno značaje, to su kompetencije u oblasti logičkog zaključivanja, socijalizacije, vaspitnog rada, razvoja, altruizma, vrednostnih stavova, znači ono što smo u velikoj meri u školi ili u vaspitno-obrazovnim ustanovama zanemarili. U tom smislu, dakle, ovdje imamo sve elemente koje je država već obezbedila, to je i formativno i sumativno vrednovanje i mogućnost da ne vrednujemo samo reprodukciju, nego i razumevanje i funkcionalnost znanja i sposobnost analize, sinteze i u afektivnom području interesovanja za određene oblasti i svakako tu nam sada do izražaja dolazi veštačka inteligencija.
Mi smo u saradnji sa kineskom kompanijom NetDragon i sa Beijing Normal University iz Pekinga osnovali 2020. godine Centar za robotiku i veštačku inteligenciju u obrazovanju, koji je negdje jedan od najsavremenijih čak i u Evropi, jer je odrađen po najsavremenijim kriterijumima u kojima se nalaze 3D simulacije i virtualna realnost i veštačka inteligencija, robotika. Danas ćemo vam ekskluzivno pokazati prvog avatara koji je interaktivni avatar koji možete da postavljate pitanja i da dobijate odgovore i na srpskom jeziku. I negde on je u ovom trenutku napravljen informacijama vezanim za AI u obrazovanju, ali i drugim bitnim karakteristikama vezanim za veštačku inteligenciju. Ovdje možemo da vidimo 3D simulaciju nastave fizike, znači spajanje određenih kola, eksperimente koji se nalaze u našem centru. Zatim možemo da vidimo virtualna realnost u oblasti hemije. Možemo sljedeći slajd, pošto nam ovaj pointer ne funkcioniše. Znači, imamo virtualnu realnost koja obezbeđuje zaranjanje u različitim zamišljenim prostorima. Ovdje, recimo, konkretno u nastavi hemije, gdje možemo da vidimo sa desne strane gdje se rukavicama i ovom naočarima, dakle, može da se eksperimentiše sa različitim smesama, avatar daje povratne informacije i tako dalje. Možemo sljedeći slajd da vidimo, dakle, to je sada augmentna realnost gdje možemo vas ubaciti u Knežni Karlovo iz 18. veka i da nas vještačka inteligencija smesti u jedan od likova iz tog perioda da proučavamo različite aspekte nauke. Sa desne strane imamo virtualnu realnost u dubinama mora, sa lijeve strane programiranje humanitarnog robota. Možemo sljedeći. Ovdje imamo hologram i hologramski pristup. Konkretno ovdje imamo hologramski pristup mozga, pa vidjet ćete Labudovo jezero i tako dalje, dakle niz nekih elemenata koji prikazuju ono što može hologram da da u ovom trenutku, a sljedeća je faza da napravimo i interaktivno hologramskog avatara koji bi nam se našao na raspolaganju kao pomoćnik u drugom trenutku. Sa lijeve strane je humanoidni robot EMA, dakle robot koji omogućava, odnosno sa kojim se također obezbeđuje interakcija, koji je do duše nije baš baziran na generativnoj veštačkoj inteligenciji, ali podrazumijeva elementi ekspertnih sistema. Možemo na sljedeći slajd da evo, zašto nam je značajno da posebnu pažnju posvetimo promjenama u obrazovanju upravo u ovom trenutku. Ovdje možete da vidite vreme za koje je tehnologija došla do četvrtine američke populacije, pa pogledajte električnu energiju, telefone, televiziju, sve od 50 godina, 30 godina, 20 godina, a za koliko je, što mislite, ChatGPT došao u četvrtinu američke populacije? Za manje od 2 mjeseca. Zamislite sada brzinu razvoja novih tehnologija i našu potrebu da se usaglasimo sa novim tehnologijama. Možemo dalje da vidimo, dakle, razlike između standardnog programiranja i mašinskog učenja, odnosno programiranja uz korišćenje neuralnih mreža, gdje nam do kraja nisu poznati načini kako se procedure pravila definišu i ona može da ima i halucinacije, da donese i neke rezultate neočekivane, pa mora biti kontrolisana. I to je ono na čemu ćemo raditi država i svi mi u strategiji do 2030. godine, da se definišu etički standardi, principi, da bi se rizici korištenja veštačke inteligencije smanjili na najmanju meru. Možemo sljedeći slajd samo. Dakle, česta terminologija, možemo dalje, veštačka inteligencija, duboko učenje, šta je poskup čega, data science, deep learning i tako dalje, možemo sljedeći, dakle, poslovi koji će nestati, sljedeći slajd, dakle, i koji će da, koji će novi da nastanu, dakle, nije, ovdje imamo, pogledajte, ovako zanimljivo, ovo smo radili sa kolegama sa Imperial College-a, vidite tehnologiju koja je preživjela sve inovacije, to je metan, znači, možete da vidite i extra dryer
koji je ovako preživeo vekove i čak veštačku inteligenciju. Možemo sljedeći. Dakle, poslovi koji će nastati rutinski poslovi, idemo sljedeći slajd, oni koji nastaju, to su svi oni koji u sebi podrazumijevaju znanje iz oblasti veštačke inteligencije, dakle, bez obzira o čemu se radi, ako je obrazovanje, specijalisti za AI, edukaciju i tako dalje, i možemo sljedeći. Znači, mnogo nam je značajno da se upoznam sa veštačkom inteligencijom. Evo ovdje pogledajte nastavu prije 50 godina. Imamo frontalni oblik rada, nastavnika koji je jedini izvor informacija. Pogledajte danas do informacija dolazimo i do interakcija sa više različitih izvora, sa mobilnih telefona, tableta, različitih uređaja, i to će činiti nastavu budućnosti. Dakle, ovo je sve, opet kažem, rađeno i sa Beijing University i sa Imperial Collegeom iz Londona i sa Mission Institute University gdje sam ja svojevremeno završio specijalizaciju. Možemo dalje. Šta je ovdje bitno? Pogledajte ljudsku inteligenciju, ona se razvija linearno, ali mi ne možemo da kažemo da dobijamo djecu, vrlo često čujemo, dobijamo djecu sve lošijeg kvaliteta, loših sposobnosti. Naprotiv, pogledajte, ljudska inteligencija raste. Šta mi ne uradimo verovatno kako treba, dakle, mi ne prilagodimo metode rada, oblike rada, način vrednovanja znanja novim generacijama. Znači, morat ćemo značajno da promijenimo niz elemenata organizacije, metoda i vrednovanja rada savremenom obrazovanju, da bi ono bilo u skladu sa potrebama i mogućnostima djece kojima predajemo. Djeca više od 20 minuta teško mogu da prate, i vi teško pratite ovo što mi pričamo, bilo bi bolje da imamo interakciju, a mi smo kao profesori uvijek preopširni, ali evo skratit ćemo. Dakle, veštačka inteligencija se razvija eksponencijalno, linearno ide ljudska, sad smo u ovom artificial narrow intelligence, približavamo se, sad vidjet ćemo za koliko, 2, 3, 5 godina, artificial general intelligence, i onda ulazimo u artificial super intelligence. Ako do tada ne definišemo pravila, principe, etička pravila, onda će veštačka inteligencija da vlada nama, a ne mi veštačkom inteligencijom. Možemo dalje, samo brzo da prođemo do kraja. Evo ovdje možete vidjeti, ovo smo radili sa Imperial Collegeom, earphones, znači slušalice za uši, koje mere kognitivnu aktivnost mozga kod deteta. Dakle, ili kod ljudi, slušalaca. Sad kad biste svi vi ovo imali, mi smo mogli da vidimo šta je od tema, koji je metod, koji način izazvao najveću budnost od vas. I interesantno je da smo dobili rezultate da nešto što se nama čini interesantno, deci dosadno. I obrnuto, nešto što mi smatramo da je rutinsko ponavljanje, za njih je veoma interesantno, dakle, pobudilo je cognitive load njihov. I možemo dalje. Evo ovdje imamo kako smo razvijali taj od početka, vidite kako je izgledao sa mnogo žica, pa smo ga onda smanjili sa samo jednim receiverom, da bi danas bio wireless koji izgleda kao i klasični earphones. Možemo dalje. Sljedeći, da, evo sad ovo je zanimljivo. Pogledajte, kad tehnika ne radi, ovo je merenje stresa profesora koji predaje. To smo mi merili na sebi i vidite kako pre predavanja smo relativno mirni. Zatim naglo se povećava stres, pa se onda u predavanjima smanjuje. A zašto u ovom oko sredine dolazi naglo porasta? Zato što tehnika nije radila kako treba i pokazalo se koliko nastavnik može da bude stresiran predavanjima kada ono što je planirao ili kada je vremenski previše ograničen. I ajmo samo još 2-3 slajda i da završimo. Dobro, ovo su posjeti, idemo dalje. Posjeti centru čuvenih profesora iz Amerike, naši studenti koji su osvojili prvo mjesto na svjetskom takmičenju u oblasti metaversa, i to je nešto čime se posebno bavimo. I imamo još par evo, ovo je vrlo zanimljivo, pogledajte. Ova prva kolona, ovo je bilo u Luksemburgu u januaru ove godine, sa Sorbone, profesori iz Europske komisije. Pogledajte prvu levu kolonu. Učešće nastavnika je maksimalno, učešće tehnike je 0. Pogledajte kako idemo, sve veće učešće tehnike i došli smo do full automatization. Kad bi ovo pokazali nastavnicima, rekli bi, manjite se veštačke inteligencije, to nas ne interesuje, vi hoćete nas da otrati. Dakle, to naravno nije tačno,
jer veštačka inteligencija će nam pomoći u kognitivnom delu, u činjenicama, u nečemu što mi moramo da memorišemo, a ono što se tiče kritičkog mišljenja, razvoja algoritamskih zaključaka, analize stipendije i tako dalje, to ostaje naravno altruizam, socijalizacija i tako dalje, ostaje čovjeku. I još 2 slajda i time smo zaokružili. Da, dakle, šta će biti novi ciljevi obrazovanja? Naučiti kako se uči, naučiti kako se misli i logički zaključuje, naučiti kako se teorijska znanja primjenjuju u rješavanju praktičnih problema, razvijati karaktere, ličnosti, jer je to i vaspitna institucija, i vrednostne stavove, da ih ne razvijaju televizije, ulice i tako dalje, i steći radne navike, i još 1 i 2, i time. Da, konačno, to je kraj. Dakle, šta je suština? Pitanje svih pitanja. Dakle, mi treba da naučimo kako da veštačka inteligencija radi sa nama, a ne da radi za nas ili umjesto nas. To je ono što sa decom, sa studentima, sa učenicima želimo stalno da radimo. Mi smo od ove godine uveli 2 programa modula iz veštačke inteligencije na master i na doktorskim studijama i svi studenti sada popunjavaju didaktičke praktikume tako što koriste ChatGPT, koriste recenzirane knjige, kritički razmatraju jedno i drugo i sami unose onako kako su oni razumjeli. A kasnije predavanja više nisu naše izlaganje gotovih znanja, nego diskusija o onome što su oni pročitali. I sad bih molio samo, ako imamo vremena, da vidimo interaktivnog avatara. Možemo li to kasnije? Možemo kasnije. Možemo to kasnije, čujemo profesor Dunića, pa ćemo... Hvala. Hvala. Zahvaljujem se profesoru Mandiću. Saradnja naučnih institucija i privrede u oblasti veštačke inteligencije je najefikasniji je način da se isprate tehnološke promjene i dobije kvalitetan kadar. O tome, ali i o jednom od najznačajnijih pitanja današnjica, to je etička primjena veštačke inteligencije. U narednim minutima govorit će nam profesor dr. Boris Dunić, vršilac dužnosti dekana Fakulteta tehničkih nauka Univerziteta u Novom Sadu. Profesore, izvolite. Pa, dobro večer najprije svima i pozdravljam uvažene ministre, predstavnike državnih organa, pokrajinskih organa i najprije da se zahvalim Fondaciji za srpski narod i državu i gospođi Vukić na organizaciji događaja i pozivu za učešće u ovom panelu. Pošto u panelu imate dvojicu profesora panelista, mi smo negde baždareni otprilike na 45 minuta, mislim da ću u ovom slučaju ja odustati od prezentacije kako bi ostalo vremena za bar još jedan krug pitanja i govorit ću o ovoj temi više ovako iz glave i što bi se reklo onako kako mi kao neko ko radi na fakultetu i bavi se obrazovanjem i istraživanjem doživljavamo pitanje veštačke inteligencije, mašinskog učenja i generalno svih tih novih tehnologija koje se danas nalaze svuda oko nas. Ono što je neizbežno i ono što je definitivno jeste da, kao što je profesor Mandić na kraju rekao, da treba da naučimo i promenimo taj neki naš pristup ili princip koji je često na ovom prostoru koji se vezuje za Balkan bio vezan za činjenicu i konstataciju da smo se negde opirali novim tehnologijama i bili u prvom trenutku kada se pojavi nešto novo, neko ko u startu počinje da odbacuje tu tehnologiju i na neki način da se bori protiv nje. U ovom slučaju, i ministar Vesić je to nekoliko puta naglasio, moramo da shvatimo da su stvari počele da se menjaju jako velikom brzinom, da je stopa promjena ili brzina kojom se stvari dešavaju postala neverovatna, jako se ubrzala u posljednjoj deceniji i da praktično ona društva i one nacije ili one teritorije koje ne budu u stanju to da prate, bit će svedeni na puke korisnike neke tehnologije. Samim tim dovešće se u potpuno zavistan položaj od tehnologije i od onoga ko raspolaže tom tehnologijom. I to je jako važna stvar koju moramo da shvatimo u svim segmentima, kako u segmentu obrazovanja, u segmentu nauke i istraživanja, tako i u segmentu privrede i privrednih delatnosti. Ovdje bih želio posebno da naglasim jedan segment koji se odnosi na nekakve kritične infrastrukturne sisteme. Vi praktično, ministar Vesić je govorio o dominantnom sektoru infrastrukture, saobraćaja, građevine, ali proširite to na neke druge sektore, kao što je sektor elektroenergetike
ili sektor snabdevanja toplotnom ili bilo kojom drugom energijom ili bilo kojom drugom strateškom sirovinom ili uslugom. Danas ti sistemi ne mogu da funkcionišu bez upotrebe veštačke inteligencije, mašinskog učenja i postavlja se pitanje ukoliko ih vi ne razvijate ili ne učestvujete u njihovom razvijanju ili ih čak još gore ne razumete, vi postajete ekstremno zavisna zajednica, ekstremno zavisno društvo i to negde svi kao pojedinci, a posle toga kao institucije i kao društvo moramo da shvatimo. To za nas koji radimo na fakultetima, institutima, bavimo se obrazovanjem, postavlja pred nas jedan novi zadatak i jedan izrazito zahtevan segment našeg rada, to je da se sa tom oblašću bavimo podjednako u svim sferama. Znači, ne samo u obrazovanju, u smislu uvođenja tih alata u obrazovni proces koji nesporno su itekako korisni. O tome bi mogli nadugo da govorimo, ali ako pogledate bilo koje istraživanje koje je urađeno ili navedeno, pokazano je da oni studenti ili oni učenici koji koriste alate zasnovane na veštačkoj inteligenciji i mašinskom učenju pokazuju brži napredak. I to može da bude od nekoliko procenata do nekoliko desetina procenata u smislu savladavanja njihovih obaveza i u smislu postizanja boljeg efekta učenja. I to je nešto što takođe ovde govorim pre svega studentima koji se nalaze u sali i mi nastavnici moramo da shvatimo. Dakle, ne treba da se borimo protiv toga da vi koristite neke alate, već da zajedno sa vama naučimo kako i na koji najefikasniji način ćete koristiti te alate da biste uspešno savladali svoje obaveze. Mi smo praktično prošli, kako govorimo istorijski gledano u segmentu obrazovanja, mi smo najpre bili u fazi u kojoj je bio nedostatak literature kad smo bili u papiru, u knjizi. Tada prosto onaj ko dođe do relevantne literature pravio je i dobar rezultat. Nakon toga smo došli u fazu razvoja interneta i globalnog pristupa i masovnog pristupa internetu gde se pojavio višak informacija. Najveći problem je bio u toj šumi, u toj gomili informacija pronaći onu koja vama je potrebna i onda da je posle toga relevantna, pouzdana i tako dalje. Sad dolazimo u eru upotrebe veštačke inteligencije koja vam jako skraćuje taj put, gde praktično iz neke gomile dostupne literature, vi ukoliko znate da koristite te alate i oni se konstantno treniraju i vi pomažete u njihovom treniranju, vi dobijate sve bolje, preciznije, upotrebljivije odgovore. I to prosto moramo da shvatimo i da naučimo da koristimo kako bi naš obrazovni proces učinili što je moguće bolji i kvalitetniji. Ako pređemo u segment istraživanja, ja sam ovde bio i pripremio neke slajdove, ali zaista smatram da je to opterećujuće, prešli smo onih 20 minuta u kojima držite pažnju, ali ako pogledate samo nazive tih predmeta, shvatit ćete institucija sa koje dolazim, Fakultet tehničkih nauka, koja je jedna izrazito interdisciplinarna institucija, dakle praktično ima 13 departmana, dakle 13 različitih inženjerskih struka pod jednim krovom, neguje znanja i mnogo lakše ulazi u taj prostor upotrebe ovakvih alata i razvoja ovih alata za različite oblasti. A to je prosto posledica te interdisciplinarnosti, gde pre svega ne morate da napravite neku i preskočite neku veliku barijeru, da tražite, ne znam, sagovornika iz oblasti medicine, pa on vam je već tu kao predavač na studijskom programu, recimo biomedicina. I sad kad pogledate projekte koje realizujemo, vidit ćete da realizujemo projekat upotrebe veštačke inteligencije u ranoj prevenciji kancera ili upotreba veštačke inteligencije u dijagnostici problema i oštećenja koje se javljaju kod prevremeno rođenih beba ili upotreba veštačke inteligencije u selekciji posledica COVID pandemije kod različitih tipova bolesnih ljudi koji su preležali COVID. Dakle, to su sve primeri interdisciplinarnosti i te činjenice da praktično na jednom mestu imate ljude koji mogu da razvijaju alate, imate ljude koji razumeju medicinu i druge struke koje su vam potrebne da razvijate i realizujete takve projekte. Nadalje, mogli bi zaista dugo pričati o upotrebi veštačke inteligencije u oblasti tretmana voda, analizi voda, ono što je recimo doktorska teza koja je takođe vrlo interesantna, koju trenutno radimo,
prosto navodim primere koliko su to moćni alati, jeste upotreba veštačke inteligencije u predikciji talasa koji se javljaju na velikim otvorenim površinama kakve su mora i okeani, a onda to predviđanje talasa koristimo da bi upravljali sistemima koji se bave proizvodnjom električne energije iz ovako obnovljivih izvora energije. I nadalje zaista bi se mnogo moglo govoriti, ali šta želim prosto da kažem, da su to alati koji u jako kratkim vremenskim periodima koji su reda veličine milisekunde obrade ogromnu količinu informacija koje praktično nijedan ljudski mozak ne može da obradi ili nijedan do tada klasičan softverski alat ne može da obradi. I to je nešto što će biti prisutno u svim aspektima života, življenja. Velike su promjene na globalnom nivou, to je ministar Vesić jako lepo ukazao i rekao. Koja privreda i koje društvo to ne bude shvatilo, taj praktično u budućnosti koja je pred nama neće imati ozbiljnu priliku. Možemo da kažemo i nažalost ili na sreću, ukoliko mi to razumemo na pravi način i uključimo se u tu igru, a imamo priliku. Vrlo jednostavno, ako uzmete vozilo sa motorom sa unutrašnjim sagorevanjem, vi na tom vozilu praktično ne možete da unapredite skoro pa ništa, jer je taj motor doveden do savršenstva i ako nešto napravite, to su jako male promjene. Ako odete u svijet hibridnih, električnih vozila, vozila sa pogonom na hidrogen, prostor za napredak, istraživanje, privredni razvoj je ogroman, prostor za uspostavljanje novih kompanija, one mogu biti mala, srednja ili na kraju velika preduzeća, pojavljuje se kao zaista ogroman i to su šanse u kojima zemlja poput Republike Srbije treba da uhvati svoju priliku i da je iznese. Mi kao obrazovno-istraživačka zajednica tu zaista stojimo na raspolaganju i trudimo se da na kvalitetan način obrazujemo naše studente i nudimo ih na ovom tržištu u želji da omogućimo što je bolji privredni razvoj naše zemlje. I polako ću privoditi kraj ovo svoje... Možemo da se dotaknemo ove etičke primjene veštačke inteligencije, upravo to. Od najmoćnijih tehnologija poznatih čovečanstvu, prirodno da se ljudi plaše novih tehnologija, da li postoje granice primjene? Upravo to i sledeći put nećemo tražiti avatara umjesto moderatora panela. Jako lepo ste usmerili diskusiju, a to je suštinski jako važno pitanje. Ja mogu o njemu da govorim iz ugla inženjera, a skoro svaka struka, uključujući pravnike, evo tu je i naša koleginica Marijana Dukić-Mijatović, koja sigurno i tekako bi mogla da da komentar o ovoj temi, ali suštinski želim da ukažem na jednu jako važnu stvar. Ako govorimo o upotrebi veštačke inteligencije i etici, onda moramo da razmatramo nekoliko pojmova. To je pre svega privatnost, bezbednost, jednakost i odgovornost. To su pojmovi o kojima moramo da razgovaramo i da ih razumemo. Kad kažemo privatnost, opšte poznata tema, privatnost podataka, ličnih podataka, jer ovi alati barataju sa ogromnom količinom informacija i najčešće mogu da dođu do podataka o ličnim podacima i postavlja se pitanje ko i na koji način nas štiti našu privatnost. Međutim, onda se postavlja pitanje bezbednosti i neovlašćenog pristupa tim informacijama, dakle, sajberskih napada, kolike su efekti i do čega sve može da dovede ukoliko neko preuzme komandu nad vašim vozilom, na primer, i šta može sve biti ugroženo, ili, ne daj Bože, ako neko preuzme komandu nad vašim elektroenergetskim sistemom, koristeći neki alat zasnovan na principu veštačke inteligencije. Dakle, bezbednost jako važna tema i jako veliki prostor za praktično ozbiljne struke i ozbiljno bavljenje tom temom. Ali onda dolazimo i do jako važnog pitanja i jako važne teme jednakost. Zašto? Pa zato što kad pogledate ko razvija ove alate na globalnom nivou, pa to su osim država, to su i korporacije i to najčešće jako moćne korporacije. Onda se postavlja pitanje jednakosti između tehnološki razvijenih društava i onih društava koji nisu dovoljno tehnološki razvijena. Kako i na koji način će se uspostaviti taj princip jednakosti, da li će ga uopšte postojati, ali to moramo da razumemo da bi bili iole ravnopravni igrači u ovoj utakmici na globalnom nivou i onda na kraju dolazimo do pitanja odgovornosti, dakle ko i na koji način
način preuzima odgovornost kada i nešto se desi, a softver ili sistem, dakle softver i hardver je donosio nekakve odluke. Vrlo jednostavno pitanje koje recimo i predstavlja jedno od glavnih pitanja za autonomnu ili poluautonomnu vožnju jeste ko je odgovoran za bilo kakvu materijalnu štetu ili ne daj Bože, povredu ili gubitak života ukoliko vozilom upravlja mašina i ona donosi odluke. Dakle, jako važno pitanje koje će morati biti rešeno. Dakle, nema nerešivog pitanja baš za nas inženjere, a slažem se da i sa pravnicima ćemo se oko toga složiti, ali to će zahtevati puno izmena naših zakonskih regulativa i ugrađivanje novih stvari u zakonske regulative, recimo Krivični zakonik Republike Srbije, koji će morati razmatrati i takve segmente da bi mogli da govorimo recimo o autonomnoj vožnji. Ono što, evo, za kraj hoću da kažem jeste da Republika Srbija zaista ima jedan dobar i kvalitetan obrazovni sistem. On u dosta segmenata jeste zasnovan na nekim tradicionalnim metodama učenja. Ono što treba da shvatimo u obrazovanju kao i nekim drugim strateškim granama privrede, nekada nije ni dobro da stvari menjate ad hoc ili da kažem u kratkim vremenskim periodima, ali morate da razumete trendove i ne da kažemo da pratimo trendove, već da u oblasti obrazovanja i istraživanja diktiramo trendove, onda je to podrška i za našu privredu i u konačnom i za cijelu društvenu zajednicu. Hvala. Hvala, profesor Dulić. Još jednom vas pozivam da smislite neko pitanje koje biste pitali paneliste. Ja ću prvi. Gospodine Besiću, ja znam da je NFL vaš omiljeni sport. Jeste. Ali ovo je pitanje vezano za tenis. Tu se koristi veštačka inteligencija. Dakle, Planiranje. nakon 147 godina Wimbledon će zameniti linijske sudije. Odluka stupa na snagu 2025. godine. Da li vam se čini da se sve više veruje ljudima, sve manje veruje ljudima, sve više tehnologiji? Pa to smo već videli i kod VAR-a i kod fudbala, tako da, kao što vidite, sve više će se tehnologije koristiti i sve manje će biti potrebe za sudijama. To je naprosto tako. Ali ovde dolazimo do onog što je profesor Radonjić rekao. Znači, veoma je važno da naučimo da koristimo mi veštačku inteligenciju za ono što je nama potrebno, ne da ono upravlja nama. Ja nisam to malo pre rekao zbog vremena. Moje ministarstvo je prvo ministarstvo koje ima svog robota na sajtu, odnosno svog avatara. Zove se Jasna i nismo to promovisali jer smo dali jedno 6 meseci, pošto ona uči samostalno od pitanja, da se malo nauči. Sad posto se, što bi rekli ovi naši studenti, namazala i naučila, sad ćemo da je promovišemo i to je način na koji ljudi mogu da komuniciraju sa nama. Sada nama predstoji jedan težak proces da našim zaposlenima pokažemo koliko ona može da bude korisna u njihovom radu, koliko može da skrati procese, da im obezbedi neophodne informacije do kojih oni moraju da dolaze na drugi način. To je sad nešto što ćemo raditi u nekom narednom periodu, ali recimo to je tako. To će se dešavati sve više, tako da, kažem, u fudbalu već vam gol odavno odlučuje, tu je moj drug Novak, on je stručnjak za to, odlučuje tehnologija. Hvala. Istraživačka kuća Gartner procenio 35% firmi u svetu već sada koristi veštačku inteligenciju, a da će u godinama koje dolaze ta brojka vrtoglavo rasti, kažu da će prednjačiti firme iz zdravstvenog i finansijskog sektora. Profesore Dumiću, gde vi vidite granicu primjene veštačke inteligencije, ako uopšte postoji, malo pre ste započeli, pa evo, prilika završite. Da, vrlo kratko i vrlo jasno, za mene praktično ne postoji granica za upotrebu ovakvih alata i moj neki lični stav i sud jeste da će ovi alati biti praktično prisutni u svim aspektima života i življenja. Kako od ovoga o čemu smo pričali, u napređenju nekih poslovnih procesa, tako do nekog ličnog života praktično svi ćemo preći da koristimo mobilni telefon koji uključuje nekakve aplikacije zasnovane na veštačkoj inteligenciji, a na kraju mislim da će i većina nekih sistema, uređaja, naročito sada sa uvođenjem mreže 5. 6. generacije,
koristiti ovakve module. Ja bih rekao olakšavati nam život, ali isto tako veoma važno da sve to moramo da praktično razumemo do detalja, da ne bi postali samo puki korisnici tehnologije, jer nekakva procena, evo i sami ste naveli ovaj primjer u sportu, ali nekakva procena je da u narednih 5 godina algoritmi i moduli zasnovani na veštačkoj inteligenciji će im biti dopušteno da samostalno donose odluke. Hvala. Studenti, da li koristite ChatGPT 3 ili već sada i Chat4 za pisanje, recimo, seminarskih radova? I ako su profesori tu? Ne, to je u redu, samo ako znaju da ga koriste. Da promene bar nešto. Profesor Bandić, da li sad probamo taj avatar? Opa, može, evo, vi postavite pitanje. A mogu nezgodno kad vi sedite tu pored mene, pitam avatar. Ne, pitaj, ja, što bi rekao čuva, ja tu ništa ne bi dirao. Kaže avatar, šta želi. Režija, možemo da probamo? Idit ću oko primjene. Avatar će inače od večeras da bude na sajtu Centra za robotiku i veštačku inteligenciju i možete u obrazovanju i možete da pitate bilo koje pitanje, da se poigrate. 10 minuta je negde ograničenje po jednom turnusu, sve što je vezano za veštačku inteligenciju. Dakle, on je nahranjen svim onim što sam ja objavio na engleskom jeziku, a što je opet sinteza niza materijala koji su značaja. Sad samo da... Konkretno ovo je vaš avatar, samo za vas. Pa to je avatar za sve naše fakultete koji se bave obrazovanjem. Na vaš. Dobro, ja ću ga pitati. Liči na meni. Which is the biggest challenge regarding artificial intelligence in education that teacher will face in the future? Please answer on Serbian language. Kao dekana Fakulteta za obrazovanje mogu reći da će jedan od najvećih izazova sa kojima će se nastavnici suočiti u vezi sa veštačkom inteligencijom u obrazovanju u budućnosti biti obezbeđivanje etičke upotrebe ovih tehnologija. Sa sve većim integrisanjem veštačke inteligencije u učionice nastavnici će morati da se suoče sa pitanjima poput privatnosti podataka, pravednosti u pristupu tehnologiji i potencijalnog pristrasnosti algoritama. Također važno je da se obezbedi balans između korišćenja AI alata i ljudske interakcije kako bi se očuvala emocionalna veza između nastavnika i učenika, što je ključno za razvoj socijalnih veština i empatije kod učenika. Također edukacija nastavnika o tome kako efikasno koristiti AI alate da bi se unapredila nastava, a ne zamenila učiteljsku ulogu, predstavlja značajan izazov. Sad, da li se profesor dr. Danijel Imani slaže s ovim što je rekao njegov avatar? Ništa, ja tu ne bi dirao. Dakle, zaista možete da probate i ovo je nešto što ćemo mi sa studentima da koristimo. Dakle, sve što bi oni pitali na konsultacijama mogu da pitaju na ovaj način, da imaju 24 sata, 7 dana u nedelji stalno povratne informacije i to jeste nešto što predstavlja pomoć u svim oblicima dolaska do onih pravih saznanja, naravno i kritičkog mišljenja. Ne kažem da nekad neće halucinirati, to i mi radimo, ali oprostit ćemo za početak. Hvala. Izvolite. Znaš šta profesor treba da kaže. Izvolite, imate neko pitanje. Poštovani ministre Vesiću, da li je Bio4 kampus najveći potencijal Srbije, s obzirom da spaja privredu i nauku, stvara novih 300 laboratorija, okuplja 1000 doktora nauka, 7 fakulteta i 9 instituta i šta možemo očekivati za nauku u Srbiji shodno tome? Pa ja nisam ministar za nauku i baš taj Bio4 kampus nije baš kod mene, ali naravno da je veliki potencijal i važno je da kao zemlja radimo takve vrste projekata, jer upravo su ti projekti oni koji treba da nas učine konkurentnim u budućnosti. I veoma je važno da naše mlade ljude koji se bave naukom, jer mislim, mi živimo u jednom globalnom tržištu i ne možete nikada sprečiti da ljudi odlaze tamo gde imaju bolje uslove i to je potpuno normalno i to će vam reći u svakoj zemlji. To će vam reći u Nemačkoj i u Britaniji, i u Francuskoj, ne samo u Srbiji, znači nismo mi nikako izolovani od drugih.
Ali ako stvorimo takve uslove za naše naučnike, za naše mlade ljude, realno je očekivati da oni ostaju ovde, da mogu da rade, da imaju dobre uslove i da dolaze neki ljudi, drugi, pre svega iz regiona, a iz drugih zemalja, da se ovde bave, da rade upravo u takvim institucijama. I zato je važno što smo se kao zemlja opredelili za to. Predsjednik je nekoliko puta najavio ulaganje i ja mislim da je ovo zaista prva vlada, ovih nekoliko vlada u kontinuitetu, koje suštinski odvajaju dobar i veliki novac upravo za takve projekte. I ovo mesto i druge koje gradimo, imate u Nišu imate sličan projekat u Nišu, omogućavaju upravo da nauka i privreda rade zajedno, a to je dobro, kažemo, onome o čemu smo pričali, to je da postanemo konkurentni i da postanemo zemlja koja će moći da ide u susret promenama koje se dešavaju u svetu. Jedno tako možemo da preživimo. Dobro večer, jedno pitanje za profesora Borisa Dumnića. Ja sam student 3. godine računarstva i matematike na FTN-u i zanima me kada možemo očekivati akreditacije smerova i predmeta na našem fakultetu koji će spojiti veštačku inteligenciju sa nastavnim jedinicama koje se izučavaju danas u Srbiji. Takođe zanima me kao studenta na FTN-u i generalno u Srbiji, da nas vi kao profesor savjetujete da mi koristimo veštačku inteligenciju prilikom našeg obrazovanja ili ste više nekog stava da su neke klasičnije i staromodnije metode efikasnije nego uključivanje veštačke inteligencije? Hvala. Zahvaljujem se, kolega. Hvala na pitanju. Ono što vi kao student na studijskom programu računarstva i automatika na osnovnim studijama negde možete i treba da znate, jeste da smo mi već od pre par godina akreditovali studijski program na master akademskim studijama koji je upravo sa ovom temom veštačke inteligencije i mašinsko učenje i vi praktično po završetku vaših osnovnih akademskih studija stičete mogućnost da upišete ove master studije. To je studijski program koji je dvogodišnji. Dakle, traje 2 godine i čak je i to negde razlika u odnosu na klasične studije ili master akademske studije na drugim studijskim programima koji su jednogodišnji. Ono što je također činjenica jeste da smo na većinu studijskih programa koji se bave ovom tematikom uveli nove predmete na izbornim pozicijama i studenti praktično već mogu da ih pogađaju. Sad to je različito od studijskog programa do studijskog programa. Da li da koristite ove alate? Moj savjet vam je da apsolutno treba da koristite alate. Kao što je i profesor Mandić rekao, dakle, treba samo da razumete da alat nije vaša zamena ili bilo koji softver zasnovan na veštačkoj inteligenciji, mašinskom učenju, već je to vama pomoć prilikom učenja. I ja sam kao nastavnik, baš smo i u razgovoru pred ovaj panel komentarisali, koristim te alate i čak učim da ih koristim i to posebno učim od svojih mlađih kolega. Pre svega mislim o generacijskim mlađim kolegama i to je vrlo interesantno kako različite generacije na različiti način koriste ove alate. I ono što je jako važno da razumete, što vi bolje razumete tu oblast, to ćete dobijati kvalitetnije, preciznije, detaljnije odgovore koji će proširiti vaše znanje i olakšati vam proces učenja. I za kraj da završim, ovo mi je bilo jako interesantno s avatarom, jednu šalu na naš profesorski račun, kaže, ranije je bila ona rečenica koja je govorila, kaže, profesoru je jedino važno da zna gde mu je asistent. Sad će izgleda biti da je profesoru jedino važno da proveri da li mu je avatar na mreži. Da li je aktivan? Nisam prilike da vi pitate profesora, ne profesor vas. Ova Marko Gušić. Prvo, da se zahvalim svim panelistima, hvala vam na svemu što ste danas govorili i naročito ministru koji izdvoji svoje vreme da bude ovde sa nama i da nam obrazloži mnogo tema, a fokusiramo sve na budućnost nauke, na sam događaj. Imam teško pitanje. Iskreno, neka bude za ministra, a i za paneliste. Teško je pitanje, pa možda neka bude i retoričko, na kraju krajeva, vezano za veštačku inteligenciju. Sve je u multidisciplinarnosti, kao što je rekao profesor Dumić, jer u veštačkoj inteligenciji, ako imamo robota koji operiše, on se dodiruje i sa medicinom, i sa hemijom, fizikom, i biohemijom, tehnologijom, a na kraju krajeva i sa ekonomijom, koliko košta taj robot.
Dakle, interdisciplinarno je sve i budućnost visokog obrazovanja jeste u interdisciplinarnosti. Ali kada pričamo o visokoj veštačkoj inteligenciji, zanima me sledeće. Teško je pitanje, hipotetično. Da li nam ovde na panelu treba i filozof? Zašto? Imamo start-upove, imamo firme koje veštačkom inteligencijom i programiranjem su izmislili dronove, doneli na tržište, koji beru, na primjer, voće. 24 sata rade, idealan standard voćke, beru, stavljaju u korpe, ide na tržište. Za mnogo manje para koliko bi koštao ljudski resurs. I takve kompanije danas rastu na tržištu, dobijaju sve veću i veću vrednost i mislim da, naravno, mi treba da smo korak sa vremenom i sa svetom. Gde je granica? Ako bi imali sada dronove koji beru voće, ako bi imali kombajne koji sami voze, ako bi imali traktore koji sami obrađuju zemljište, gde su onda ljudi koji sezonski rade, kada odrade svoj posao, imaju dobre dnevnice, tako da, znači tu ima taj ekonomski faktor, ali ima i taj filozofski. I gde je tu ta granica? Ko će tu da podvuče crtu? Gde je kraj? I šta je to nešto što je dobro za društvo? To je moje pitanje, jer Norveška u svojoj eksploataciji nafte, na kraju krajeva u svom glavnom odboru mora da ima filozofa koji to filozofski se gleda. To je moje pitanje. Pa gde je baš to najskuplje pitanje, što bi rekli u kafani? Dobro, da vam kažem, ta slična dileme su imali i ljudi u 19. veku kada su uvođene mašine i parne lokomotive. I tada da ste uzeli tadašnje novine, mogli ste da pročitate gde je kraj i da li će one zameniti ljude. Iste su dileme imali, samo što je to bilo nekom u drugo vreme, na drugom nivou. Ja sam nedavno o tome predsednik pričao, uzeo stenogram sa Narodne skupštine Kraljevine Srbije, kada je uvođena pruga, kada je kralj Milan gradio prugu, onu raspravu koju se tada vođena mogli ste bukvalno da prenesete u današnju skupštinu, da izbacite malo jezik, da one arhaične promenite, ista web je priča. I tada su se javljali neki poslanici i pričali kako će, ne znam, to uništiti poljoprivredu, kako će stoka da pobegne, kako će, ne znam, Austrija da okupira Srbiju tako što će da preveze vojsku pred tom prugom i tako dalje i tako dalje. Tako da je to večita dilema i to će se dešavati i nekim vekovima posle nas, opet ćemo imati isti dilema. Ljudi su naravno da ljudi ne može niko da zameni. I upravo glavna, i ono što smo danas pričali, mi treba da naučimo da koristimo veštačku inteligenciju. Ne da ona upravlja nama, već da mi upravljamo njome kako bi ona nama pomogla da ovaj svet bude bolji. I to je suština. I zato je važno, sad da li nam je potreban filozof, možda bez filozofa ne može niti, to znate sami. Ali u svakom slučaju, zaista je to pravo pitanje. I mislim da je za nas kao malu zemlju, kao mali narod, važno da razumemo trenutak. Ja stalno se vraćam delimično na politiku, ali ne mogu drugačije da to ne objasnim, jer to na kraju krajeva je sve politike, sve stvar neke političke odluke. Za nas kao malu zemlju i po broju stanovnika i po industriji i po svemu, je važno da razumemo promene koje se dešavaju u svetu. Sad pričamo o tehnološkim promenama i drugih promena, i političkih i svakih drugih. Znači, ako bolje razumemo promene koje se dešavaju u svetu, možemo da budemo konkurentni, da izbegnemo probleme koje bismo mogli da imamo. I zato je važno što smo počeli da hvatamo korak sa svetom i da se time bavimo. I ja vam kažem, mi smo u tome napredniji od mnogih susednih zemalja. Pričamo o nekom našem regionu. Bez obzira da li su u Evropskoj uniji ili nisu. To nema nikakve veze sa tim. Da li ćemo nastaviti, zavisi samo od nas. I za nas je, kažem, to je najbolje. Recimo, sad ću vam reći jedan primer kako se koristi veštačka inteligencija. Evo sad, kad 24. bude proradila pruga prema Subotici, vidjet ćete u novinama da će iz Novog Sada za Suboticu biti 27 vozova dnevno. 18 će ići Beograd, Novi Sad, Subotica i 9 će ići između Novog Sada i Subotice. I vidjet ćete se putuje 34 minute i to će biti super i svima će to biti dobro. Ali da vam kažem, znate kako je napravljen taj vozni red? Tako što je neko sedao i rekao, na svaki sat ide voz, ovako ćemo, i to vam izgleda onako kao oni što su radili plajvaz i papir i tako se pravi vozni red. I mi sada imamo jedan projekat koji radimo sa Svetskom bankom gde upravo koristimo veštačku inteligenciju za planiranje voznih redova.
To znači da neko meri broj putnika, frekvencije i na osnovu toga vam predlaže koji je vozni red najoptimalniji. Jer zato tako nećemo imati situacije da u određenim vozovima, određenim vremenima, o delovima dana, imate prepune vozove, negdje imate poluprazne. Moćemo više da uštedimo, možda ćemo taj isti saobraćaj više putnika da prevezemo ne sa 27, ne sa 23 ili 22, ako ih bolje rasporedimo. Zato nam je potrebno. Jer da to mogu da urade ljudi, verovatno bismo već uradili, ali očigledno ne možemo. I to su ti projekti koji nam omogućavaju da možemo da budemo efikasni, da možemo da budemo ekonomični, da više uštedimo i ono što je najvažnije, da možemo da budemo konkurentni. Tako nemojte da se plašite toga da li će zameniti ljude, ne znam, u branju voća, roboti ili kako vi kažete dronovi, jer već nemamo ljudi za branje voća. Evo, to će vam svako reći ko se bavi poljoprivredom. I ne samo kod nas, nije to nešto samo da se dešava u Srbiji, to se dešava i u svim drugim zemljama u Evropi. Prema tome, tamo gde nema dovoljno ljudi, tamo gde možemo da napredimo procese, ljudi će se baviti nekim drugim stvarima. I zato vam kažem, iste dileme su ljudi imali verovatno i u renesansi, kad god se menjao svet, a menjao se u nekom trenutku svet, ljudi su razmišljali o tome da li će ih nešto zameniti. Pa sećate se svi smo učili istoriju, pa sećate se ludističkih pokreta, radnika koji razbijaju mašine, sećamo se svi toga. Ista su bila pitanja. I neko će da sedi možda u ovoj nekoj drugoj sali za 50-100 godina da opet priča, opet da postavlja ista pitanja. Tako da kažem, to je sve važno za razvoj društva. Promene su, kao što profesor Dumnić rekao, veoma brze i to je neshvatljivo koliko se promena dešava u jednom danu, nekad se nije dešavalo za godinu dana ili za nedelju dana i zato društva koja se prilagode tome, koji imaju više promena u samom društvu nego promena u svom okruženju, mogu da napreduju. Mi smo postali, ili ajde da kažemo postajemo, društvo koje je takvo. I to će nama omogućiti da zajedno u ovom periodu istorije, kako kažem, kao narod i kao društvo malo bolje prođemo nego u prošlosti. Da, jako ću kratko da dodam, praktično nadovezujem se na ove konstatacije ministra Vesića da se ne treba plašiti promjena, samo ih treba razumeti i nikako boriti se protiv tehnološkog razvoja ili bilo kakvog drugog razvoja, to je potpuno civilizacijski promašena tema. Ali jedna vrlo interesantna stvar, šta mislite koji je studijski program na većini univerziteta u Srbiji najtraženiji u zadnjih nekoliko godina? Reč je o psihologiji. I onda meni je bilo interesantno da vidim zašto baš toliko od novih studenta želi da studira psihologiju i ušao sam u nekakve priče, razgovore, analize i onda shvatite da jako puno kompanija koji se bavi informaciono-komunikacionim tehnologijama angažuje između ostalog i jako puno psihologa jer su to, da kažem, ljudi koji provode jako puno vremena bez nekakve velike socijalne interakcije i onda prosto ne govorimo o kliničkim potrebama, nego govorimo prosto o ispunjavanju nekih društvenih potreba. I još jedna stvar koja mi je pala u oko u prethodnih nekoliko nedelja, jedan univerzitet, da sad ne kažem, nisam siguran, ali mislim da referentnoj instituciji se radi, pravio istraživanje koje će biti jedno od najdeficitarnijih zanimanja 2050. godine. I na moje veliko iznenađenje, prvi na listi je bio pesnik. Dakle, onaj ko će pisati reči koje će prvi put biti napisane, neće biti sintetizovane, bit će ljudsko biće i tako dalje. Dakle, to je ono što treba da razumemo procese, a ljudi, naročito na ovim prostorima, potpuno se slažem sa ministrom Vesićem, ne da imamo u višku u smislu angažovanja za radne potrebe, nego u debelom deficitu i sad vidite i sami to po radnoj snazi koja se pojavljuje na pojedinim. Ako mogu samo da dodam, ja sad dok je pričao profesor Dumnić, ja se sećam kada sam ja bio u osnovnoj školi, znate koja je bila najvažnija dilema kod nastavnika? Da li smemo da koristimo digitron ili ne? I to je bilo strašno. Da li smete da koristite, znači, sada je to, mislim, to da se seče Šuvaković i Rastović, oni su otprilike kao ja, ali vi mlađi se ne sećate, ali to je bilo to. Znači, ne daj Bože da donesete slučajno digitron na čas matematike. Ali to je ista dilema, znači, ako profesionalno filozofski, kao što je sada, da li treba da koristite, ne znam, veštačku inteligenciju ili ne. Svako vreme ima svoj izazov. Imamo še vremena za jedno pitanje. Ja sam
kirurga, inače sam lekar kardiolog, i se automatski uključuje. Režija, možemo mikrofon da pustimo? Ja sam ovaj deo iz medicine, vrlo sam glasna, imam studente, pa mogu da vam se obratim. Ako je greška od mene, izvinjam se. Pre svega želim da se zahvalim na ovako izuzetno lepo organizovanom događaju, da čestitam našoj Tanji i svim njenim saradnicima, da kažem da je jako lepo što je to u Novom Sadu. Mi ne dolazimo često, moram da izrazim svoje oduševljenje Novim Sadom, koliko je napredovao, koliko je izgrađen i ovim naučno-tehnološkim parkom za koji sam ja čula, ali nisam znala da je ovako lep. Ono što želim da kažem da sam oduševljena, ne temom koju ste vi iznali samo, već brojem mladih ljudi koji su ovde i koji se interesuju za tu temu i veoma sam srećna jer vidim da Srbija ima jako dobru budućnost koju činite vi, a nama je tu malo starijima da pomognemo. I još nešto, ja sam inače, da kažem, drugarice iz poslaničke klupe ministra Vesića u prošlom sazivu. Nas dvoje smo zajedno sedeli u drugom redu. I inače sam nemački i američki đak, završila postdoktorske studije o srčanoj slabosti kao stipendista Evropskog udruženja za srčanu slabost u Cirku i odbranila rad na tečnom engleskom. Hoću da kažem, dok nisam otišla u Kinu, ja sam mislila da je Kina jedna siromašna zemlja i prvi put kad sam otišla u Šangaj na Expo, kao njihov gost, očekivala sam šta ću tamo da vidim, a tamo sam videla jednu zemlju 23. veka i mislim da su naše integracije kao sa ovim tradicionalno uspešnim zemljama, jako bitna i naša integracija sa Kinom, da je tu posebno, da kažem, aktivan ministar Vesić i mnogo toga je donao i upravo mi je drago da ste pomenuli da ta naša pruga se gradi u koordinaciji sa tim kineskom velikom kompanijom, ja sam sigurna da će biti vrlo napredna. Naravno i Indija je tu zemlja koja donosi mnogo novina, posebno u medicini, ali i u farmaciji, što nama jako puno znači nove lekovi i tako dalje. I hoću da vam kažem, mislim da je ovo jedan divan početak nečega u Srbiji, da skrenemo pažnju, jer da o veštačkoj inteligenciji se puno pričalo, ali ovako multidisciplinarno i ovako jednom, da kažem, mladom, ali vrlo kompetentnom auditorijumu, ja do sada još uvijek nisam bila i zbog toga hvala vam svima. Hvala. Dajte, molim vas. Sada ću kratko da kažem, ja sam, ne znam da li meni potreban mikrofon, ja sam Branka Đukić, došla iz Beograda, zato što redovno pratim sve tribine koje organizuje Fondacija Srpski narod i državu. Ja sam profesor filozofije i jako mi žao. Evo imamo filozofiju. Ime, ovaj momak je u pravu, dakle on nije pitao da li se, kako da kontrolišemo na koji način da se suočimo sa strahom od budućnosti u suočavanju s veštačkom inteligencijom. Suština njegovog pitanja je bila kako da to društvo u kojem budemo živjeli u budućnosti ne bude dehumanizovano. Ja ću to je jako široka tema, multidisciplinarna, ne samo filozofska, ne samo pre svega etička, ali nije za ovu priliku, ali ću samo da ga podsjetim da je filozofija, da su temelji društva, temelji države, institucije društva, evropske civilizacije nastali u Staroj Grčkoj u dokolici. Dakle, bit će mesta u budućnosti i za onih koji razmišljaju i za onih koji se bave fizičkim poslovima. I samo kratko hoću još da dodam da mi se jako sviđa, ja znam da se iz prošlosti uči, ali ovo okretanje budućnosti je nešto što angažman i aktivnosti fondacije koju vodi Tanja Vukić, koju izuzetno cenim i dugo je jako poznajem i zato je i cenim, ovo okretanje budućnosti je jako važno. Hvala. Da, ja bih samo da dam komentar kolegi na... Pozdrav svima, ja sam Ivana Luknar, diplomirani sam sociolog sa Filozofskog fakulteta u Beogradu. Pitanje jeste veoma intrigantno i značajno.
Inače sam doktor političkih nauka i upravo se bavim savremenim tehnologijama i pored toga i veštačkom inteligencijom sa socijalno-politikološkog aspekta. Autor sam monografije Veštačka inteligencija, izazovi i mogućnosti, koja će biti na sajmu ovogodišnjem objavljena. Ključna stvar kod toga, odnosno odgovor je ciljno-strateško uređivanje veštačke inteligencije i svih savremenih tehnologija. Šta to znači? To znači da se na državnom nivou napravi takva pravna regulativa koja će da prati, koja će da bude dinamična i fleksibilna upravo kao što je savremeno društvo dinamično, fleksibilno i turbulentno, što znači da mora da se menjaju osnovne društvene postavke i moramo biti spremni na promene kako bismo i sve te izazove shvatili kao pokretač razvoja, a ne naše dekadencije i propadanja. Ako mi uredimo veštačku inteligenciju, da je njen primarni cilj ne samo puki profit, jer konkurencija nema kraja, kao što je rekao i profesor, već treba da shvatimo da je naša osnovna etička smernica korišćenje savremenih tehnologija zarad društvenog dobra, zarad društvene dobrobiti, a onda se vraćamo da je svaka naša društvena dobrobit upravo ona koja je u skladu sa našim nacionalnim interesima. I to je ono što treba da bude vodilja i onda nećemo imati situaciju kada će veštačka inteligencija da radi protiv nas samih, jer imamo, Bogu hvala, pametne ljude koji su tu da je urede na pravi način. Hvala vam svima. Ako mogu samo pomenuti jedno važno pitanje, a to je kako ćemo normativno da uradimo korišćenje veštačke inteligencije. Malo pre smo čuli ko će biti odgovoran za udes, ukoliko videli ste da je Musk nedavno promovisao taksije bez vozača, ne samo taksije, već autobuse i automobile. To su izazovi koji nas čekaju i ono što vas nauče na pravnom fakultetu, prvo da pravo znači normiranje života. Znači ono što se desi u životu, kasnije normirate i jednostavno uvedete ga u pravni sistem. To je izazov koji nema samo naše društvo, to nas čeka. I kako ćemo rešiti i to kada neko koristi savet koji dobija od veštačke inteligencije, ko je za to odgovoran. To su sada pitanja na koje niko nema odgovor, pogotovo sad ne možemo da odgovorimo, ali to je nešto što društvo koje sve više koristi veštačku inteligenciju mora da nađe odgovore na ta pitanja i mi ćemo naravno morati da menjamo mnoge naše zakone kako bismo mogli da to što se dešava u društvu, kažem, normiramo pravno. Ne verite se, pošto sam ja pravnik, naćemo mi to način da normiramo, mi jedno čekamo da pišemo zakone. Imate jednu jako interesantnu... Znači, za nas ima posla, tako da... Skoro je u Americi bio slučaj u kome je advokatska kancelarija koristila jedan alat da učestvuje u sudskom sporu. I u tom obrazlaganju u sporu su veštačke inteligencije ih je navela na neke slučajeve koji su kao ranije presuđeni na isti način. Koji se nisu desili. Koji se nisu desili. I to je bila velika afera. Pisalo se o tome kako su korišćeni slučajevi. Onda se poslalo pitanja šta ako sudija prilikom donošenja presude koristi veštačku inteligenciju i dobije, jer vi niste sigurni da su te informacije tačne. I sad recimo prilikom donošenja presude ko odlučuje o imovini ili ne znam o životu, sad se pozove na slučaje koje se nisu desili i o tome se već vodi rasprava, ali kažem, to je izazov koji čeka globalno, se čitav svet, ne samo naše društvo. Sada radim. Kao što je uvaženi dekan Dubić malo pripomenuo, Fakultet tehničkih nauka je upravo imajući ovu viziju akreditovao i zajednički studijski program. Ja mislim da mi jedini u našoj zemlji imamo takav studijski program sa pravnim fakultetom koji nam je ovdje preko puta i to je upravo pravni propisi informaciono-komunikacione tehnologije, da približimo, dolazi određena grupa naših profesora, određena grupa sa pravnog fakulteta i imamo taj novi studijski program koji će školovati buduće diplomirane pravnike, ali sa tim specifičnim znanjima koja će im pomoći da se snalaze u ovoj oblasti. Jer mi pravnici, ja sam inače profesor
prava na Fakultetu tehničkih nauka i predajem na svim ovim departmanima da ima nešto od pravnih predmeta, potpuno bi se složila sa mojim uvaženim koleginicama iz društveno-humanističkih oblasti, našim dragim kolegom Gušicem, jer njegovo pitanje ovde nama zapomenulo malu ovde debatu u ovom našem uskom krugu, a tu je i gospođa Marija Zdravković. Dakle, kada se koristi veštačka inteligencija i odčita veliki broj nalaza neke bolesti, karcinoma, neće moći veštačka inteligencija da odredi terapiju. Ona će moći da ukaže da li se on pojavljuje ili ne, a isto tako kao što ste napomenuli i sudija je taj koji će odrediti koja je sankcija, koja je to društvena opasnost, šta se desilo, koje je utvrđeno činjenično stanje, a neće se desiti ovaj slučaj. Ja bih čestitala gospođi Tanji zato što je ovaj današnji panel koji je organizovan sa jednog aspekta tehničkog i pedagoškog i naravno ovom što je doprineo ministar Vesić da vidimo šta sve to možemo da radimo i u ovoj oblasti, proširio ovu tematiku da ova tema može ovakav panel da se održi i veštačka inteligencija sa aspekta društveno-humanističkih nauka, da vidimo i etiku, da vidimo i sociologiju, da vidimo i filozofiju i upravo smo malo pripomenuli ono što je trend u svetu, takozvani ESG kriterijumi, koje ćemo i mi morati uskoro da primenjujemo jer smo u lancu dobavljača u Evropskoj uniji, a tu su nastale za mnoge direktive, merit će se sve to i uticaj na životnu sredinu i kako koristimo veštačku inteligenciju i kako koristimo korporativnu odgovornost i sve ostalo. Hvala vam puno. Hvala. Gospodo, hvala vam na izdvojenom vremenu. Samo se zahvalimo. Koliko još vremena ima? Da se zahvalimo i da vas pozovemo na sastanak Global Partnership on Artificial Intelligence koji će se održati od 3. do 5. decembra u Beogradu, gde smo mi predsjedavajući Srbija i Francuska i još jednom se zahvalim i profesoru Šuvakoviću i koleginici Tanji Vukić koji su glavni krivci što smo mi ovde danas okupljeni, što smo napisali neke radove koji bi mogli da doprinesu razvoju ove oblasti sa različitih aspekata i naravno svom auditorijumu i domaćinima na veoma lepo uređenoj tribini i mislim za sve korisno. Hvala. Hvala. Ja zaista želim prvo se zahvalim svima vama koji ste došli, bilo je veoma zanimljivo čuti i naučili smo svi danas mnogo jedni od drugih. Ima mnogo dilema, recimo sada se takođe vodi jedna rasprava takođe u američkim medijima da li se veštačka inteligencija koristi i u političkim kampanjama. Mada mislim tamo kako su ova dva kandidata, ne znam da postoji veštačka inteligencija koja može da razume šta rade, ali dobro. U svakom slučaju biće zaista mnogo dilema i mi kao društvo, osim što treba naravno da hrabro grabimo napred i hrabro da idemo napred, da se suočamo sa izazovima, mi nemamo drugi put, osim da budemo spremni za vreme koje dolazi, naravno da takođe i kao društvo budemo spremni za te izazove, to je sve o čemu smo pričali. Kako ćemo kao društvo pripremiti za te promene. Ali u svakom slučaju, kažem, kao što svako vreme ima svoje dileme, imamo ih i mi, imaće ih i oni posle nas i jednostavno uvek će to biti borba, da li će biti dovoljno mesta za ljude, bit će, ali samo ako pametno razumemo šta se dešava u svetu.